peti su imao iz vladanja. Ja sam se vladao. Kasnije sam vladao, a u vojsci sam prijem u starinsku ulistu. Ja sam se vladao. I ja se i dalje vladam. I vas dvije isto, gdje ste do sada? Ej, kako vas ne bi dao? Mi se vladamo, vi se vladate, oni se vlade. I mi se vladamo, mi smo vlada. Čovjeku je palo, kaže. Zamisli se sada. A meni govori malo prije. Čovjeku je palo. Ne, nije vas to. Znači, mi ćemo ja neki dan. Znači, mi ćemo ja neki dan. Čovjeku je palo. I ona mora kuće derati. Pa buras mi idemo. Kaže, ona, ajte čekajte. Ona baš u njim gledamo. Sad ono, kad ti pokuće, mi već tebe je divice. Čovjeku je palo. Dobre spijeva. Gotovo je Sorosima to mi izvlači. Moje bila sam mala mi napala Sorosima. Kaže da sam sredinjava, da sam jako sredinjava. I onda mi napala Sorosima. Ja ovo nisam rekao doživjela, ne znam od kada. Ja sam stalno govorim da mi je prenjača. Stalno se svađam s nekime. A ovo je čovjek premalo natjera da ja idem s njim. Stari ti je najbolje vučak i on je si, nemoj pričati. Najbolje vučak i on je si. A neću, neću vas moliti unutra. Ja volim znači, evo kapne. Pa evo kako imaš, evo da nekada bereš. Ne, pa ja?
Nisam mi tamo uvijek. To su ti dijeta, nisam. Nekad za... Ali hoće pojesti sam na pola palačinke. Ajde, mama. Ako ima trojka, ja sam savjer. Ako mi neće, to je na najbolja čega je marčina. Ne jedi koliko Mogu, ja to sve gledam.
Ne znam kako je tako ljepo, što je najveće.
Ma Valentina, ja se komuha, kad se tiče, vidjela ko ja sam gura mušio. Ti nemaš problema, kako sam ja sve što je bio za stavljenje mušio. Ne znam ko je to, a drugo ne može ono uvode. Albina ima. Vrde mišku. Hvala što pratite kanal.
znači, a vidi ovak je Ja mislim da je on... Da, oni su pokušali sad. Varno ste, treba biti ponosan koji je...
A simpatia krajte. Ja da. Sve što je krivo. Ja prebiću. Slikica, slikica. Ne, pasti, pasti šta radiš. Ma da, da. Ovo. I ćeš ti na YouTube. Dakle, kovačne načteva, Uj. Dobro, imate sreću, pa je slatko stao, pa vas je zaštitio. E, slušaj me. Nikola Anica, ti si iz mene, kaže Miro Račaja. Evo je, tu je, evo je. Oči ispadaju, Zoki. Oči ispadaju, to je pravi luda ona. Vidi kad se pravi luda, pravi se da... Tupa igla. Ne, pa onda nije bilo ovi fini tanki. Nema, šestica. Pa još pukne. Za koljeno pukne, pa za pukira koljeno tupa igla. Nema još pukla. Slavno ovo, pa ne može, ne može to debelo izvući, pa čekić, pa udri neku. Ja sam Bogu zahvalno što smo se mi te kuće išli, ja sam tu izbrojala. Ne, ne, vidi je putana, što je ovdje gledati? Ajde, ajde, ajde. Cijelu zimu. Nisam više podrešao. Vi se najnormalnije ponašao. Na jedan mjesec. Deški, uzdravi. Evo ide. Slava, pepeno je. Gospodine, uzlasti smjena. Cijelu zimu plaćao. Sve zajedno nisam koliko tako jedan mjesec. Ja mislim, ne, za ovakvu kolegicu ja riskiram pet ovakvih boca, ne boca. Prema prvo komentira. Eto ga.